Kosjerićem, najsevernijom opštinom Zlatiborskog okruga, tradicionalno dominira voćarska proizvodnja. I to je najpre uzgoj maline i šljive. Stočarstvom su se lokalci bavili čisto iz navike. Držali su par krava, ovaca i svinja za svoje potrebe. Ipak poslednjih godina, kada je država počela da izdvaja ozbiljnija sredstva za ovčare, uzgoj ovaca je postao jedan od profitabilnih poslova u ovom kraju. Na ruku kosjercima ide i njihovo okruženje, plodna dolina iznad koje se izdižu planinski venci, maljena, povlena i kozomora, što ovaj deo Srbije čini izuzetno pogodnim za nomadsko ovčarenje. Ja sam bila na železnici, radila sam pa sam ostala bez posla. Moj muž je limar, ima svoju privatnu radnju, a ja sam se onda bazirala na ovčarstvo. S tim što mi suprug pomaže, najveći deo tog gde su muški poslovi, to on radi, a ostalo radim ja. Ovce su nekako najbezazlenija i stvorenja koja su dobra, koja su, ako im se pokloni ljubav i pažnja, one to znaju da vrate. A postoji i ekonomska računica, jer ovo su umatičene ovce koje imaju žensku jagnjad, koja su priplodni materijal koji mogu da se prodaju po veoma lepim cenama. Najbolja rasa je Ile de France, jer imaju i količinu i imaju, izuzetno su brižne i dobre majke, lepu jagnjad imaju, baš su onako lepa rasa. Za sve ove godine naše ekipe su uočile bitnu razliku u pristupu ovom biznisu kod žena i muškaraca. Dok muškarci ne mešaju mnogo emocije u biznis, gotovo je nezamislivo da dame ne unesu pozamašnu dozu ljubavi u ceo posao. U to smo se još jednom uverili i u Kosjeriću. Ja se isplačem za mojim Srećkom, za Đinom, ako bilo ko treba da se proda, ja otplačem za njima, zato što su to je... Sve su u principu maze, jer oni su navikle na mene i one svaka priđe kod mene, svaka se mazi. Svaka ima od malena svoje ime, Đina, Milica, Srećko, svi imaju svoje, Mališan, imaju svako svoje ime. To je od kad imam i sirenu koja stalno bleji, tako je to. Upravo zbog velike vezanosti za svoje ovce, Nina ne dopušta da im nešto zafali. A ako se nekim slučajem dogodi da se neka razboli, ova ovčarka je gotovo danonoćno uz nju do njenog oporavka. Stvarno se trudi maksimalno da mi se ni jagnje ni ovca ne razboli, s tim što sam imala jednu ovcu koja je jagnjela dvoje. Ona je toliko brižna majka i kad smo je smestili sa svim drugim ovcama, nju je po petoro jagnjadi dojilo. I dojilo je stalno dok nju ona nije pala. Nije imala dovoljno kalcijuma, dodali smo joj kalcijum, pa smo se nas dve lečile sa šargarepicom, sa koncentratom i tako, da trebalo joj je 10 dana da ustane. Ali smo uspele i podigle smo se. Kako smo videli na licu mesta, ljubav je obostrana. Ovce gotovo da se utrkuju koja će pre da skoči Nini u zagrljaj, pa zato i obaveze oko njih, kojih ima svaki dan, našoj sagovornici ne padaju teško. Mi imamo neki ustaljeni ritam i znaju kao da znaju vreme. 9:30, 18:00. I one se čuju. Tada traže hranu i sve. Bitno je da su nahranjene, ceo dan ćute, baš su dobre. Znači, to je preko zime, a leti ujutru ih pustimo, kad ko ustane, tad ih pusti. One idu i do uveče su napolju. Imaju 3 bašte i još jednu livadu gde su one, sve je ograđeno, tako da nemamo nikakvih problema. Nije nam se ništa ni pojavljivalo ni od divljih životinja, imamo i psa koji je tu, tako da baš nemamo problema s njima. Kao što ste imali priliku da saznate u jednoj od prethodnih epizoda, ova porodica je nedavno postala i član novoosnovane ovčarske zadruge Brajković. Višestruku korist su dobili od toga. Pre svega su osvežili krv, uvećali stado koje sad broji ukupno sa jaganjcima 56 grla, plasman je takođe olakšan, tako da se čini da je to bio potez koji je dao novi elan ovim ovčarima. Ipak, koliko god da Nina ima ljubavi i za još više ovaca od ovog trenutnog broja, u planu za sada nije dalje povećanje proizvodnje. Mi nemamo nameru nešto posebno više da proširujemo, jer nemamo kapacitete za ispašu, tako da ćemo se zadržati na ovih koliko ih imamo. I onda ćemo menjati svake godine, pomalo menjati njihovu krv, dodavati nove, prodavati ove. Na tome ćemo se zadržati. Ne verujem da ćemo moći dalje. Zaključuje ova ovčarka.
perspektive u ovčarstvu su velike. Sve što je potrebno je obezbediti kvalitetnu ispašu. Čini se da i njeni kosjerci sve više to shvataju, pa se opredeljuju za ovaj biznis. Nadležni nam saopštavaju da je osetno povećanje broja grla u njihovoj opštini, a sve više kupaca zalazi u ovaj deo zapadne Srbije u potrazi za kvalitetnim primercima. Sada je i zvanično, ovčarstvo u Kosjeriću se definitivno budi.